U nedelji za nama u Srbiji je stigao moćni kineski protivavionski raketni sistem. Iz regiona su reagovali slanjem otrovnih strelica prema Beogradu. Kako je odgovorio predsjednik, šta su građani i kome juče poručili na ponovljenim izborima? I o tome dok listamo štampu razgovaram sa urednikom političke rubrike u listu politika Bojanom Bilbijom i glavnim i odgovornim urednikom objektiva Dejanom Vukalićem. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što ste ovde ovoga jutra. Evo da krenemo od ovoga što je poslednja informacija, a to su ponovljeni izbori juče na više biračkih mesta, na sva tri nivoa i predsjednički, parlamentarni, beogradski. Šta su pokazali? Pokazali su po meni nešto što je bilo očekivano posle, da kažem, redovnih izbora 3. aprila. Došlo je do stvarno vrlo zanimljivih dešavanja u opoziciji koja su mogla da imaju samo jedan rezultat, a to je da su birači opozicije, pretpostavljam, u ovom slučaju u manjem broju izašli nego 3. aprila, zato što je, da kažem, isplivalo sve ono što se u samoj kampanji i pred izbore 3. aprila, onako, da kažem, zataškalo, sve te neke lične sujete, problemi, načini kako su kandidati birani i tako dalje. Pa su ono analitičari, neko je lepo rekao da oni su na kraju ispali razjedinjena opozicija Srbije ili tako nešto. I to je ono definitivno uticalo na... To je rekao Jovo Bakić. Jovo Bakić, eto, dobro. Ne, on je rekao, bili su kao ujedinjeni za pobedu, a bit će razjedinjeni za poraz. Razjedinjeni za poraz. Pa bukvalno je to svačiji utisak i po meni sasvim očekivano da se nas na ponovljenim izborima, na ovim mestima gde su izbori ponovljeni, ostvario još bolji rezultat. Tako da vidjet ćemo ako u nekom trenutku dođe i do tog scenarija da recimo u Beogradu budu ponovljeni izbori na svim mestima, ja po meni može da se očekuje još bolji rezultat. Da, u Beogradu nije manja izlaznost juče na izborima, ali su rezultati ovakvi. Srpska napredna stranka je imala prvi put, dakle pre 14 dana, 37,6% na 4 biračka mesta, a sada 59,4% osvojenih glasova. To je podatak. A reći ćemo kasnije i ove ostale podatke. Šta se vama čini? Šta su građani poručili o ovim ponovljenim izborima na kojima je Srpska napredna stranka očigledno osvojila na svim nivoima znatno više glasova nego pre dve nedelje? Pa to se i pokazalo. Mislim da Srpska napredna stranka može da osvaja sada i više glasova, pre svega zahvaljujući to jednoj više nego ubedljivoj pobedi Aleksandra Vučića na predsjedničkim izborima, koji je prosto povukao ne samo taj legalitet, već pre svega taj jedan politički legitimitet. I mislim da su to ljudi prepoznali, da su shvatili. Znate, pre 3. aprila svako je mogao da govori šta god hoće i da to na neki način prosto je nemoguće proveriti. Mnogo je bilo spekulacija da će Vučić da izgubi te izbore, da će Srpska napredna stranka, da će opozicija da pobedi, da je sve gotovo i tako dalje. Na izborima se je pokazalo nešto sa svim drugo. I odatle ta jedna sada potpuno izmenjena slika, jer se pokazalo ponovo da pre svega da su izbori bili čisti i transparentni. To je zapravo ono što je najvažnije. To je jedno poverenje u izborni proces i to su, hteli ne hteli, na kraju krajeva morali svi da priznaju. I znate, kad taj adut izbijete protivnicima iz ruku, a oni su na to najviše i računali da će možda biti neki protesti, da će biti neki vrtlo, haos, neke će se stvoriti, ništa od toga se nije desilo. Naprotiv, sve je proteklo potpuno transparentno, upravo onako kako i treba da bude u jednoj evropskoj demokratiji. I to su ljudi prepoznali, videli i shvatili su da zapravo da mnogo toga od onoga što su govorili iz ovog dela opozicionog tabora zapravo se nije pokazalo kao tačno i na taj način je prosto splasnuo taj jedan opozicioni naboj, opozicioni žar i ovo je rezultat. I sada mislim da i neki, govorilo se sad protekli dana mnogo toga o tome da li treba ponavljati izbore, ponovo ići na nove izbore. Beogradske parlamentarne čak se i to pominjalo. Da, tako je. Meni se čini da je i ovo jedna strelica koja ukazuje na taj put da bi i na tim izborima
i SNS, ali i Aleksandar Vučić, odnosno oni koji bi on podržao na tim izborima, da bi osvojili samo više glasova, a nikako manje. Tako da ja mislim da je prosto vreme da se vratimo prosto na toj političkoj stabilnosti, da počnemo da institucije formiramo na način kako je to ustavom propisano i da uđemo u jedan mirniji tok, tim pre što su zaista ozbiljni problemi, turbulencije koje nas okružuju i na globalnom planu i na regionalnom, i najmanje svega što nam treba sada jeste da ponovo se uvlačimo u izborne kampanje. Da, evo što se desilo. SNS je apsolutnim brojevima dobila najviše glasa, mnogo više nego na izborima pre dve nedelje. U Beogradu su svi dobili duplo manje osim Srpske napredne stranke. Šta vi mislite da je uticalo na to? Imali smo posle izbora predsjednikov govor u izbornom štabu, posle ovog gostovanja na RTS, a s druge strane imali smo i ovo dešavanje razne opozicije koje su se menjala iz časa u čas, odmah od ponedeljka ujutru pa do danas. Pa tu je, nakon izbora 3. aprila, u ove, znači koliko je prošlo dve nedelje, isplivalo je sve ono što je zataškavano do sad i ono što je tokom cele kampanje i generalno u politici kompletne opozicije upečatljivo, da bukvalno ne može da se kaže gotovo ni za jednu stranku osim nekoliko deklarativnih tačaka šta je program opozicije. Mi smo videli da posebno kroz ove, po meni, sumanute pozive stranaka da svi glasaju za jednu listu, za listu Borisa Tadića, da bi ona ušla u Skupštinu grada Beograda, pa da bi onda kao opozicija imala većinu u odnosu na stranke koje čine vlast na svim nivoima trenutno. To pokazuje da, po meni, da opozicija nema apsolutno nikakav program, nikakvu, ajde kažem i tu reč, ideologiju, osim jedne jedine tačke kako da sruše Vučića, njegovu stranku i tako dalje. I onda imamo stvarno bizarne situacije u kojima, da kažem, ljudi, ono što se kaže, mrtvi ladni, bez ikakvog objašnjenja, podržavaju kandidate stranaka koje su po njihovim proklamovanim programima na apsolutno suprotnom polu od njihovog. Znači, neki, da kažem, ultra desničari ili desničari pro-ruske partije i tako dalje, odjednom podržavaju kandidate i stranke. Je li to objašnjava njihov ovako loš rezultat na izborima? Pa, apsolutno. Jednostavno su građani na osnovu njihovih izjava i ponašanja nakon 3. aprila shvatili da su negde prevareni. Znači, ti ljudi koji su glasili za njih, oni su glasili za jednu ideju. Eto, da kažem, te desničarske stranke, recimo, da su imale nekakvu tačku oko koje su mogli da okupe birače. To je odnos prema ratu u Ukrajini, prema Rusiji. U tom smislu je njima, verovatno, sad mnogi analitičari govore da je rat u Ukrajini pomogao Vučiću, Srpskoj naprednoj stranci. Ja mislim da je više pomogao ovim desničarskim strankama za te izbore 3. aprila. Zato što su oni prilično insistirali na to, da kažem, proruskoj politici. Osim tih opozicijnih stranaka, tu bih ubrojao i SPS je prilično profitirao od toga. Međutim, sad je sve to palo u vodu, da oni su pozvali birače da glasaju za stranku i za kandidate liste koja je daleko od tih njihovih stavova. Čak bismo mogli da kažemo da su na potpuno suprotnom polu i da je negde, da kažem, koketiraju i sa idejom da Srbija u nekom trenutku se priključi NATO i tako dalje. To je apsolutno za nekog, ne mora se biti politički previše pismen da shvatiš da si prevaren. Ti si, no, znači, glasao za jednu ideju. Odjednom sad tebe taj za koga si ti glasao poziva da glasaš za nešto potpuno suprotno. Ljudi su tu, ono, naravno, razočarani. Možda su neki, da kažem, iz inata glasali za kandidata Srpske napredne stranke. Prosto znate kako ljudi reaguju. Pogledaj ovi ne znaju gde će i šta će. Ovi makar imaju politiku, ajde da... Da, to jeste zanimljivo kako na građane utiču ta postizborna dešavanja. A da li možemo na osnovu ovoga da zaključimo to? I kako je uticao, opet vraćam i na obraćanje predsjednika u izbornoj noći i sve ovo što se dešavalo u dve nedelje za nama? Dobro, te dve nedelje mi smo imali ovaj susret Aleksandra Vučića i Dragana Đilasa. To je nešto što je promenilo, ali promenilo i odnose i u opoziciji. Odjednom je Đilas od nekog ko je možda i okupljao taj deo političke scene, postao neko ko je predmet kritika, pa i gore od toga,
bukvalno je neku mržnju je podigao na sebe samo zato što je on tražio susret sa Vučićem i otišao je kada je bio pozvan, on je otišao tamo da brani neke svoje ideje, neke svoje stavove. Ali mi onda i tu vidimo na taj način koliko je to zapravo jedna netolerantna sredina gde vi ne možete prosto da se na normalan način bavite politikom, da idete na razgovor sa šefom države, pa ne vidim zaista nijednu zemlju u kojoj nije najnormalnija stvar, deo političke kulture, da se jedan čovjek koji se i pozicionira neki način kao lider opozicije, da li jeste ili nije, ostaje se vidi, ali se tako pozicionira, da se sa liderom vladajuće koalicije susretne i sa predsjednikom države pritom i da razgovaraju ne o nekim svojim privatnim kombinacijama, nego onome što je najvažnije u ovom trenutku, a to je kako da očuvamo tu stabilnost. Ja se ponovo vraćam na to kako da ne dođe do nekih većih potresa, dok vidimo da ovi drugi upravo na tom polju upravo Đilasa gađaju. Zašto je uopšte, kako je on mogao da ode, da daje neku vrstu time podrške i legitimiteta Vučiću, kom inače ne treba Đilasova podrška, jer on ima ubedljivi legitimitet od strane građana. Znači, nikad veći u istoriji. Niko nikad nije dobio ni više glasova, ni dva puta pobedio uzastopno u prvom krugu i kamoli sa tolikim brojem glasova. Ali se to predstavlja da vi morate po svaku cenu da rušite vlast, da rušite pre svega Vučića, pa makar time nanosili štetu i Srbiji. Znate, da, ali imali smo tu priču, glavna priča, čini mi se, i posle izbora... Ali to su ljudi koji pretenduju, samo vam kažem, to su ljudi koji navodno pretenduju da vode ovu zemlju. Znate, ako oni na taj način doživljavaju politiku, da je bitno samo da se mi dočepamo vlasti, pa makar i delića nekog, bilo kog, a da pritom žrtvujemo svaku stabilnost, svaku instituciju, dakle da ništa nije sveto zarad našeg komadića vlasti. Znate, to je nešto što ja mislim da i građani to ne mogu da razumiju, da su jasno videli i da je to rezultat ovih izbora. Da, i kad smo analizirali te predizborne poruke i kampanju i slično, posle izbora govorili smo o tome ko je vodio odgovornu kampanju, a ko je vodio neodgovornu kampanju. I posle izbora imali smo taj govor predsjednika u kojem on insistira na toj odgovornosti. Na neki način kritikuje, na svaki način kritikuje tu SPS. To smo svi prepoznali odmah u predizbornoj noći. Da li mislite da građani sada bolje razumeju nakon toga? Sada bolje razumeju upravo tu reč odgovornost i tu vrstu vođenja kampanje? Pa nema sumnje. Aleksandar Vučić je čak i nama da kažem, ja mislim da je to poslednji intervju koji je dao pred izbore. On je rekao da je vrlo zadovoljan kampanjom, da se Srpska napredna stranka i on su se trudili da se ponašaju odgovorno, imajući u vidu težinu situacije u kojoj se nalazi Srbija i ceo svet. I negde da su vodili malo oštriju kampanju, da bi taj rezultat bio još bolji. Međutim, Aleksandar Vučić je čovjek koji neuporedivo bolje od svih ostalih lidera stranaka u Srbiji, da kažem, gleda malo unapred u budućnosti. To negde, da kažem, građanima i biračima, oni će to da osete kad im se, da kažem, malo slegne. Znači, ta vrsta odgovornosti koju, odnosno potrebe za odgovornošću koju emituju, da tako kažem, političari, građani to osete posebno u teškim vremenima. Da li su to građani bolje osetili posle izbora nego pre izbora? Pa naravno, zato što posle izbora, kad su pred izbore velika tenzija, svi su, da kažem, negde ono utegnuti, kampanja i tako dalje, onda se svi malo opuste, pa onda tu, da kažem, isplivaju prave prirode. Međutim, ja mislim da je negde u tom kontekstu i Dragan Đilas na neki način nešto i naučio od Aleksandra Vučića, pa je, pretpostavljam, sad pokušava i on da predstavljanjem sebe kao odgovornog političara ukrade deo, da kažem, te magije, ne znam kako da se izrazim. Ali ono što je nesumnjivo je da je Dragan Đilas svojim zahtevom da se sastane sa predsjednikom, i predsjednik se sastao sa njim zato što je u tom trenutku bilo jasno da je on lider jedne, da kažem, u novom sazivu i u novoj konstelaciji, da kažem, najveće i velike opozicione političke grupacije.
Dragan Đilas je tim susretom, zahtevom za tim susretom i tim susretom, apsolutno dao legitimitet izborima na svim nivoima. Kompletna ona priča u kojoj on sam prednjačio da će to da budu pokradeni izbori, da on nema šta da priča sa Vučićem. Unapred su se već planirali protesti i tako dalje. Apsolutno je pala u vodu i sam on je rekao, toliko je ubedljiva razlika bilo, posebno ako gledamo rezultate Aleksandra Vučića, ali ako gledamo rezultate, ako gledamo pojedinačne liste, to ovde, da kažem, malo svi zaboravljaju. Kada pogledamo rezultate pojedinačnih lista, Srpska napredna stranka je ubedljivo pobedila na svim nivoima. Šta mislite da bi se dešavalo na tim ponovljenim izborima? Mislite li da će doći do njih u Beogradu? Pa ja ne znam, stvarno, teško je to proceniti. To zavisi od mnogo, mnogo faktora. Na kraju krajeva, čini mi se da i na predsedniku da negde tu odluku donese. To ćemo videti. Ja mislim, znači to sam mislio i prvog dana posle izbora, a to mislim i sada, da bi naprednjaci samo više uzeli ili svakako lista ili ona politička grupacija koju bi Vučić podržao, jer, opet kažem, toliki je taj politički legitimitet koji je on stekao, prosto to je ogroman kapital i to je zaista ono što svi građani ili najveća većina građana misli. Tako da ne vidim prosto čemu bi se nadala opozicija na takvim izborima, tim pre što vidimo sada kako su odmah isplivale te njihove podele, pa da li bi zaista građani verovali da su, kada bi sad ponovo to desilo, da su oni zaista ujedinjeni, da su oni zaista zajedno, da oni ne bi, evo, da osvoje vlast nekim slučajem, da oni ne bi već prvog dana se posvađali kao stranke DOS-a nekada, kada su bukvalno i fizičke obračune imali među sobom, a ne samo verbalne. I na kraju smo videli kako se to završilo. A šta smo videli sad, posle izbora? Pa eto, videli smo upravo to, kako sada oni se međusobno sada glože. Znate, prosto ako Đilas ode 70, ne znam koliko je minuta proveo kod Vučića, znači ako su proveli sat vremena zajedno. Sati 10 minuta, tako? Pa ja mislim 70 minuta. Dakle, ako su toliko vremena proveli zajedno, da je to sad potrlo 10 godina Đilasovog bavljenja opozicionom politikom i sve to. Znate, to je toliko neozbiljno, to je krajnje neozbiljno. A najneozbiljnije od svega je da ste vi se pre izbora kunete u vaše zajedništvo, u to kako ste vi čvrsti, monolitni, a onda tog istog čoveka razapnete na krst samo zato što je otišao da se vidi sa Vučićem. Ja mislim da ljudi to jasno vide, da oni prosto nemaju, ne samo što nemaju izbornu snagu da pobede na izborima, nego ne bi imali ni političku, pa ni stručnu snagu da vode, recimo, grad na taj način da to bude bolje nego do sada. To mislim da je sad apsolutno pokazalo. Oni su to i rekli, da sam kandidat za gradonačelnika te liste sam insistirao na tome da se on ne razume ni u kanalizacije, ni u što drugo, i da je jedina, i bukvalno jedina tačka programa, ajde da sklonimo Vučića, pa naći ću ja tamo onda neko ko će se baviti. A recimo Duško Vujošević, to je to simpatično, to je zaista, on je čovjek, mislim, duhovit i vispren i pametan, ali on je rekao da oni ne žele da bude gradonačelnik, ovaj za koga su pozivali da drugi svi glasaju iz njega. Dobro, on je rekao da bude Vesić. Želi da bude zamjenik. Ali znate, to jesu simbolične i možda šaljive poruke, ali oni mnogo govore iz tog jednog dubljeg sloja zapravo da to nije ozbiljno. Razumete, da to nisu ljudi koji ozbiljno računaju, koji se ozbiljno bave politikom, pa i, znate, on je pre svega i košarkaški trener, dakle, nije on profesionalni političar. Prosto to je jedna, ajde na neki način čak da kažemo, igranje politike, igranje izbora, i na taj način se opravdaju one rečenice koje Vučić često koristio, da država nije igračka i da izbori nisu igra, a meni se čini da su pojedini iz opozicije upravo na taj način to doživjeli i da su oni prosto, ajde da kažemo, reda radi u tome svemu učestvovali, prosto kao deo tog jednog opozicijalnog folklora. I zato mislim da na ponovljenim izborima jako teško bi bilo za te deo opozicije. Dobro, ajde samo za kraj. Nismo stigli da se bavimo ni ovim naoružanjem koje je stiglo u Beograd, ali poslednja rečenica kolumna Ljilje Smajlović u Nedeljniku, ona kaže sada region još željnije čeka da Srbija uvede sankcije Putinu, pa podsjeća na sve ove, da kažem stvarno, napade koje dolaze iz Crne Gore, iz
najviše iz Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Čini mi se, ovde ona navodi neke naslove koji se tu pominje. Da li je i to vaš utisak? Da region željno čeka da Srbija uvede sankcije Putinu ili da Evropa kazni Srbiju što to nije činila? Ja mislim da je pre ovo drugo. Ovo sam ja dodala. Ja mislim da je to drugo i da se svi negde iz regiona nadaju da će u ovom ratnom vihoru koji utiče na politike u svim regionima u svetu, da mogu nešto da ućere, upiru prstom u Srbiju, da smo mi mala Rusija, da je Vučić mali Putin, da evo naoružavamo se, a naoružavamo se defenzivnim naoružanjem, odbranbenim naoružanjem. I sad svako tu gleda da ućeri, ponašaju se kao lešinare ili kao što je predsednik samo onom prilično oštrom obraćanju Aljbinu Kurtiju i Milu Đukanoviću rekao kao muve zunzare. Znači imate hijene koje su i na istoku i na zapadu, Srbiju kao vuka samotnjaka kako je on opisao, i muve zunzare koje očekuju da ugrabe delić tog leša i neki svoj interes pokušaju da ostvare. Međutim, sve su to prazne priče, posebno argumentacija kada je reč o oružju, da ćemo mi to baš nekoga da napadnemo protiv vazduhoplovnim raketama. To su odbranbenim oružjem. To su stvarno besmislice. Pa složio bih se sa Ljiljom svakako. Ja zaista mislim da oni to jedva čekaju da mi uvedemo sankcije Rusije, jer onda oni znaju da bismo mi ostali bez podrške i po povodu Kosova i Metohije, po povodu Republike Srpske. Ostali bismo sami na taj način na vetrometini, bez zaštite Ujedinjenim nacijama i na mnoge druge načine bismo ostali sami bez naših zaista najvećih saveznika u političkom smislu. Tako da oni jedva čekaju, jer oni zapravo svoje planove ne mogu da ovde i ambicije realizuju u regionu, sve dok Srbija ima podršku u Savetu bezbednosti tako jaku. Ja čak mislim da od ovih zemalja u regionu, pa i od nekih teritorija, ubedljivo najjaču uporište u Savetu bezbednosti ima upravo Srbija. I to ubedljivo najjače. I to je zahvaljujući Rusiji i Kini, ali pre svega Rusiji. I oni se već oblizuju kao hijene, kao što i kaže kolega, da oblizuju se kao hijene. Da, ima i ta rečenica, region kaže ne može da shvati zašto Zapad to ne kažnjava. I kako da se Srbija baškari na dve strane. Tu bi rečenicu još jednu dodao. Znate, nije lako Zapadu ni da kazni Srbiju. Pre svega, Srbija je daleko odmakla na putu evropskih integracija. Ogromni su ekonomski interesi Zapada u Srbiji, ogromni, i ja mislim da ne samo što su sadašnji, nego oni imaju i velike planove za budućnost u ekonomskom smislu. Srbija je važna, centralna, tranzitna zemlja ne samo Zapadnog Balkana, već čitavog Balkana, zemlja koja povezuje i Evropu i ovamo i sa Turskom i sa svime. Dakle, bez Srbije je nezamislivo graditi mir i stabilnost u ovom regionu i zato mi moramo pronađemo tu vrstu balansa da nekako zadovoljimo interese jednih i drugih, a da sačuvamo sebe. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju. Hvala.